Pozdrav svima iz trgovine Tome iz Bedekovčine. Evo, stigli su nam novi artikli, nove igračke. Imamo ove slinkije, znači sa uzorkom jednoroga. On se ovako rasteže, a na slici su razno razni jednorozi sa dugama, sa dvorcima i tak dalje. Oni koštaju 10 kuna. I imamo još jednu stvar, to je ljigavac u boci. To je super stvar. Ljigavac je, unutra je slime. A skroz unutra je jednorog. Ima njih raznih, ima i sa rozim slajmom i sa svakojakim. Tu dolje se na crnom otvara i onda se izbaci van. To isto košta 10 kuna, znači i jedno i drugo je 10 kuna. To je to, trgovina Tomi Bedekovčina, vidimo se, pozdrav!